danas ću vam pokazati kako da napravite napitak za skok u Minecraftu. Ajde, prebrže. Hajde. Meni sklanjite se. Evo ga napitak skoka. Prvo što nam treba su 3 boce sa vodom. Pa onda nam treba jedan nedervart ili na srpskom violetinski lišaj. To trebamo da sačekamo. A ovaj napitak je skoka. Svi napici. Evo, kad se ovo završilo, piše čudotvoran napitak nema efekt. Onda za napitak skoka treba će nam jedna zečija šapa. Napitak skoka možete da dobijete samo na 1.8 ili na 1.8.1 ili na 1.8.2 i tako dalje do 1.8.9. Zečiju šapu možete da dobijete. Tako, sada je napitak pojačan skok 3 minuta, piše. Ali mi to ne možemo da produžimo, ali možemo da pojačamo sa prahom žar kamena. Evo, pojačan skok 2. Prepolovili smo ga, sad traje 1,5 minut, ali sad ću ja da ga popijem da vidite koliko visoko skače. Evo, 2 bloka preskače. Ili bunda. Wow, hvala Bogu. Čekaj, vidim da li nema negde neka magma, je lada. Ljudi, mogu da preskočim svoju kuću, a ovde su mi ove rupe zbog ovih čestova. To je to što se tiče ove epizode. Hvala vam što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo brzo. Ćao!